Iako za svoje pesme kažu da ih odlikuju smešne matrice i nepovezana tematika, oni koji slušaju i van granica zemlje sve popularniji i niški sastav Stereo Banana u tekstovima ipak čuju ironiju, sarkazam, kritiku društva i političkog sistema. Gost emisije 15 minuta je momak koji je upravo za te stihove i zaslužan, Marko Anđelković Naopak. Dobar dan, zdravo živo. Zdravo, Marko, reci nam ko nam to troši imunitet i krade identitet, kako kažeš u jednoj od tvojih pesama? Taj neki establishment koji je tako nedodirljiv već dugo za sve nas. To je neke čike u odelima i sa kravatama koje bi od uvek sam imao želju da ih javno izazovem, da sve te stvari koje pričaju svakodnevno kažu samo onako u neku casual odeći, pa da vidimo da li će ljudi da im veruju. To je moj, ja bih izazvao na tako jedan poduhvat, da vidim, pošto su ovako mnogo jaki na rečima, da vidim da li bi i tako bili jaki. Prethodna predizborna kampanja bila je dovoljno inspirativna za pesmu U lakoj prutu da se sokoli. Kako ti se čini ova koja je tek na početku? Hoće li biti tu materijala za kritiku? Možda neku novu sličnu pesmu? Pa pazi, toga uvek imam, znaš, to je, ali nekako kao neko ko je rasao na protestima i na svim tim stvarima, dugo sam želeo birao da budem politički neopredeljen i onda sam shvatio da moramo da razmišljamo svi svesno ako želimo nešto da utičemo na bilo koji način. A ova kampanja, iskreno da budem, nisam još stigao da je upratim, nisam još stigao, to shvatam tako što nisam uspeo da popamtim te sve njihove džinglove reklamne, pošto ja to tako zovem. Da, tek je početak. Pa, tako da nisam još to, ne odzvanjam još uvek u glavi, tako da to mi je nekako se stvara utisak da se još to nije zahuktalo dovoljno. Najiskrenije trudim se da se izolujem od svega toga, zato što mi, znaš, nekako ne mogu da ne reagujem. Ne mogu da ne reagujem na to, nisam imun na sve te laži, a to moram tako da kažem, jer to tako doživljavam, jer ne mislim da ima trunke istine u onome što politički protagonisti zadnjih 25 godina pričaju o nama, tako da trudim se da se izolujem od svega toga. Ima materijala svakako za 6 albuma, znaš, ali ne znam da li ćemo se baviti tom tematikom i dalje, jer šta ja znam, nekako mi se čini da smo u toj pesmi rekli više nego dovoljno. Možda ćemo, ako nas baš nešto dotakne, ne znam, to ide previše spontano da bi mogao da znam. Pomenuo si proteste malo pre, naši sugrađani te mogu vidjeti sada na ovim protestima koje organizuje grupa Nišlije koja je nezadovoljna radom javnih preduzeća. Međutim, tamo na tim protestima su oko tebe uglavnom ljudi koji ti mogu biti roditelji, omladine nema. Zašto misliš da je tako? Gde su ti mladi? Pa uglavnom je tako, mada na zadnjem protestu koji je bio pre dve nedelje, čini mi se, bilo je i mlađih. Pa mladi su za računarom i vi ste na društvenim mrežama, mislim da je tako, ne znam, nemam pojma, barem ja imam takav utisak. Previše smo razmažena generacija, svi mi zajedno, znaš, nekako imam utisak kao da, kao u crtanim filmovima, znaš, kad to mu zapale, kad se on zaljubi pa mu zapale šibicu, vrati, on i ne provali, vrati, da gori ceo svek, dok cela kuća ne izgori. E, takav utisak imam nekako da i mladi u ovom gradu pa i zemlji nekako tako su spremni da okrenu glavu, jednostavno nije im to previše bitno, ne vide da imaju moć da menjuju nešto, a ne znam, dugo sam razmišljao o svemu tome i mnoge noći sam proveo razmišljajući o tome šta treba uraditi da bi pokrenuo masu. Došao do nekog zaključka? Pa, mnogo puta jesam, ali na kraju mi se čini da se sve svodi na samu individu, znaš, ako ne možeš ti da promeniš nekog ako on ne želi sam sebe da promeni, i to je aksiom na kraju kraja, znaš, nema tu mnogo filozofije.
drago mi je da, znaš, da među svojim prijateljima i poznanicima ja već srećem ljude kojima se diže svest sve više i više, ali da li će to biti dovoljno da u nekoj skorijoj budućnosti mi vidimo neku ozbiljniju promenu, ne znam stvarno, mislim svaki novi dan je nova šansa da se ostvari san i mi smo tu da se borimo, vidjet ćemo, pokušat ćemo da utičemo najbolje što možemo na sve ljude i na sve okruženje, ali vreme je rapidna progresija, ti ne možeš da planiraš previše. Kao što si rekao, dakle, mladih nema na ulicama, na protestima, bar ne onoliko koliko bi, eto, možda i trebalo da ih bude, ali su prilično glasni na društvenim mrežama kada kritikuju neku pojavu ili nešto što im se ne dopada. Pa sociolozi imaju tumačenje da oni na taj način prividno, da u virtualnom svetu iskažu zadovoljstvo, što im bukvalno smanji neku želju da to učine u realnosti. Šta ti misliš? Pa to zvuči logično, nisam razmišljao na taj način, ali zvuči skroz logično. Pa, znaš, nekako se sve to svodi na neke sporadične pokušaje pojedinaca da ukažu na nešto, nekako svi misle da su oni najpametniji, mislim, ja sam nekako duboko ubeđen da jedino duh zajedništva može da nas izvuče iz svega i da jedino kad, znaš, dve glave su pametnije od jedne i mislim da jedino kad bi se skupili svi, kad bi se stvorila ta neka moralna elita koja ne postoji trenutno, da jedino tako bi imalo smisla boriti se protiv bilo čega. Ovako, znaš, samo nekako bacamo neke te u trenutku kad je čovek besan, njemu prekipi, izleti mu, ali već za pola sat, dva, on je već skoro pa i zaboravio na to što ga je tištilo. A da li misliš da bi izlazak na izbore mogao da bude, eto, neki način za moguće promene? Kako misliš? Na birališta, da. Da, to mi je, pa da, u svakom slučaju, samo je pitanje da li postoji odgovarajuća politička opcija koja je dovoljno normalna, kad moram tako da kažem, da može da okupi dovoljno veliko glasačko telo oko sebe da donese neku promenu. Hoćeš ti glasiti 24. aprila? Pa iskren da budem, još uvek nisam siguran, zato što imam jednog svog favorita koji, čini mi se, opet neće izaći na izbore jer ima neke svoje stavove koje cenim. Razmišljam se da svoj glas dam jednom drugom čoveku, ali mi dalje to sve negde stoji u magli, jer naš, bitno je ko će pristati na šta. Ja sam siguran da su te političke igre i obmane nešto zašto trebaš da imaš želudac. Ne znam, mislim, kad vidim ko je spreman, sa kim da uđe u koaliciju, mnogo toga govori. Znaš, nekako mi je, šta vam pomisliš, okej, ajde da vidimo, neću budem baš toliko i namćiran da pričam da su svi isti, ajde da vidimo, znaš, šta zapravo možemo da uradimo, i onda vidiš, brate, da je neko ko se manje više po ideologiji poklapa se sa tvojim stavovima, on je ipak spreman da uđe u koaliciju s nekim ljudima koji imaju blage veze s mozgom, mislim, onda se opet nekako iznova razočaraš. Tako da, mislim, ne znam, ja sam entuzijasta po prirodi i poprilično sam optimističan, tako da uvek, znaš, pronalazim načine da održim sebe u toj nekoj psihološkoj borbi koja je neminovna ako hoćeš da koliko toliko uslovno rečeno budeš u toku sa političkim promenama na našoj političkoj sceni. Kažeš da političarima ne veruješ, a koliko veruješ medijima? Da li im se može verovati? Pa ne verujem previše ni medijima, znaš, ne toliko, nisam toliko nepomerljiv kao prema političarima, ali opet zavisi od medija do medija, neki mediji. Kako se informišeš, šta čitaš? Pa uglavnom preko interneta, da, i nekako mi se čini da čovjek treba bude i dovoljno mudar da prozre da li je medij koji želi da prati u suštini realan izveštavač ili je samo još neki portal koji teži senzacionalizmu i, znaš, jednostavno
nekako čovjek treba da misli svojom glavom, barem da se trudi u ovom ludom vremenu da misli svojom glavom. Nije to lako kao što zvuči danas, ali znaš, moraš da biraš kome ćeš da veruješ. Verujem određenim medijima. Mislim da još uvek ima ljudi koji se trude da rade svoj posao, ali ima dosta onih koji su totalno promašili profesiju i zalutali. A da li su mladi dovoljno medijski pismeni da mogu eto, da razdvoje te stvari o kojima pričaš? Ne, mislim da ne. Ne znam kako se to radi, kako se stiče medijska pismenost. Nisam toliko pametan da bi to mogao da znam, ali znaš, za neko ko je raso pored kompjutera, znaš, jednostavno mislim da je situacija, atmosfera u društvu je takva da se od čoveka stvara neki samozadovoljni narcis koji misli da sve zna, znaš, jer on je otvorio tog dana lupom Facebook i video je tamo na grupama, ne znam, 10-15 nekih informacija koje nije znao do tog momenta i znaš, i odma on misli da je kadar da bilo šta menja, a u suštini ti da bi zrelo mogao da razmišljaš o svim tim stvarima koje čitaš svaki dan, moraš da imaš debelu potporu, znaš, moraš da težiš ka tome da budeš kakav takav intelektualac, mislim, koliko god to zvučalo onako malo, šta znam, izveštačeno, kao, mislim, taj termin mi je previše izopšten, pa ne volim da ga koristim. A kako ta celokupna situacija utiče na kulturu u Nišu ili u zemlji? Pa, kako utiče, mislim da smo kulturu odavno sahranili, malo, pa će, ono, ne znam, mislim. Kako se u svemu tome Stereo Bananas nalazi? Pa, pazi, mi ne znam kako da to sročim, ali jednostavno mi se ne trudimo se da se obaziramo na trendove. Meni je teško da ne primetim šta se dešava, ali opet to utiče na nas na neki način, ali znači nekako mi imamo taj neki svoj mikrosvet u kome delamo i s kog izbacujemo neke svoje proizvode za koje smatramo da su dovoljno kvalitetni. E sad, znači, što se kulture tiče, mislim da je suvišno da kažem, da pričam bilo šta, ako znamo svi da se iz republičkog budžeta odvaja manje od 1%, znači da se svake godine vodi borba da li će biti Niš ili neće, a znaš, nekako je, meni je nejasno to, nedokučivo mi je kako ljudima nije jasno da šta Nišvil znači za ovaj grad, i jer ja znam po sebi koliko je to uticalo na mene, nebitno kakve su te čaršiške priče koje se vode po kuloarima stalno, da li pare ide ovamo, da li ide ovamo, ja znam kako je to uticalo na mene kad sam bio klinac, znam da sam na silu krenuo da slušam džez, jer sam znao da je to ispravna stvar, iako ga nisam osjećao, ali ti, znaš, kad okreneš sebe prema tome i čak radiš i to na silu, što, znači, nećemo da se lažemo, ja jesam radio, ali sam išao, znao sam sam, nisam imao društvo da idem, nikom nije bilo zanimljivo da idem da sluša džez sa 14 godina, ja sam išao i nekako sam raso s tim, i sad vidim, znaš, svake godine nešto vidim klinice koji isto to rade, ali to mnogo znači, brate, za neko, jer im stvara neku mnogo zdravu bazu na koju mogu da se sjajno nadograđuju, a kad bi ukinuli i to, kada bi toga nestala, ne znam na što bi se svela kultura ovog grada. I ne želim da komentarišem jubilej filmskih susreta prošle godine, mislim da je stvarno suvišno, znaš, neko, kao što sam rekao, mislim, kulturu smo odavno sahranili, mi, znaš, samo idemo, obilazimo je kad su zadušnice. A kada je reč o Stereo Banani, da li je ispravan moj utisak da ste možda i van granica ove zemlje mnogo popularniji nego ovde u svom gradu? Pa ja ne znam da smo mnogo popularni, nisam siguran, stvarno, u Bosni nas vole ljudi, to znam, imamo tamo neku određenu bazu fanova koju,
koja nas stvarno ceni i poštuje, evo sad idemo opet za Sarajevo po treći put za mesec dana. Tako da, šta znam, verovatno jesmo do nekle, ali, znaš, opet je, nije se nama desilo ništa epohalno, to bi trebalo da bude jasno svima. Pomerilo se s mrtve tačke, jeste, nije da nije. Na koliki je znači toga što je pesma Melem bila tako dugo na prvom mestu u top listi domaćica koja sad predstavlja 20 najboljih u celom regionu? Pa znači do nekle. Trebalo bi da to podrazumeva slavu, koliko se vi osjećate slavni? Pa ja se iskreno ne osjećam ništa drugačije nego što se osjećao pre par godina. Mislim, jednostavno ne utiče to previše na mene. Znači mi u tom smislu da eto sad kad idemo negde, kad obilazimo festivale ili kad pregovaramo oko festivala, ja imam neku malo ozbiljniju referencu koju mogu da ponudim organizatorima, kao što su tri nastupa sa Dubiozom kolektiv koji su bile na njihovu inicijativu i taj single koji je bio prvi na MTV-u više od dva meseca. Mislim, to znači, eto, na tom nekom profesionalnom smislu, ali sad ovako nešto, slava, poznato, ono, mislim, jednostavno ne doživljavam to tako uopšte. Hvala na gostovanju, Marko. Hvala vam. Moje ime je Sanja Načković, vi ste gledali emisiju 15 minuta.